Stigo mali Perica konačno do fakulteta i je otišao da polaže ispit. Izvuče on prvo pitanje, ne zna. Izvuče drugo, ma nema pojma. Izvuče treće, ma ni to ne zna. Profesor mu uze indeks i u njega napiše majmun. Gleda Perica u indeks pa kaže, profesore, ovdje nema nikakva ocena, samo vaš potpis. Hvali se mali Dragan Perici. Ja sam bio tako pametno dete da sam prohodio sa 10 meseci. Perica ga gleda pa reče, ja sam bio još pametnije dete, mene su nosili do 2. godine. Pita učiteljica Pericu. Perice, koga više slušaš, mamu ili tatu? Pa naravno mamu. A zašto mamu? Pita učiteljica. Pa ona najviše priča. Pita učiteljica Pericu na času. Perice, šta bi ti želeo da budeš kad porasteš? Volio bih da pijem puno viskija i spavam sa puno žena. Učiteljica mu udari šamar. Kad došao kući, vidi mu otac obraz crven, pa ga pita, što ti je obraz crven? Dobio sam šamar od učiteljice. Šta si sad opet uradio? Pita nam šta bih želeo da radim u životu. Ja sam joj rekao da bih volio da pijem puno viskija i spavam sa puno žena. Odmah dobio još jedan šamar od oca. Sutra dođu u školu sa 2 crvena obraza, pa ga učiteljica pita, šta ti se desilo sa drugim obrazom? Tata mi lupio šamar kad sam mu ispričao šta sam rekao u školi vama. Nadam se da si naučio lekciju, Perici. Da, jesam. Piću Coca-Colu i drkaću. Uhvati Perica mamu kako oralno zadovoljava tatu pa poče da viče. Mamicu vam vašu, a mene ste vodili kod psihologa zato što sam sisao prst.